ali da kažem sasvim otvoreno, pošto sam skoro postao filmski glumac, ali letos snimam dugometražni film po mom romanu Bezbožno, došao sam u Pirot da tražim Verče Faraonče, to je glavna ženska uloga u mom budućem filmu. Naravno idem u pozorište, kad sam u Beogradu pogledam u dve, tri nedelje sve što ima da se gleda. Moji veliki prijatelji su i Duško i Siniša Kovačević i Dragan Jovanović, moj imenjak i prezimenjak. I mislim da je ovo za Pirot veoma važno, da je ovde došao Joakim. Pirot, sad ispraću da vam se udvaram, ali pošto živim jel da u Suvoj planini bez struje i vode i čuvam ovce, ako se vratim u neki grad da živim, to će biti Pirot. Mada su Piroćanci veoma zatvoreni, teško primaju strance, ali ja ću se truditi da im se umilim. Hoćete li propratiti sve predstave koje su planirane? Pratit ću i ovu sutrašnju sigurno, no pratit ću ovu treću, zato što tu su neke glumice koje bi mene interesovalo, a ovo što će biti sutra u Prištinsko pozorište, to sam gledao premijeru u Beogradu u kafani Zlatna Moruna, u Apisovoj kafani. Tako da znam to kosovarsko društvo i bit će mi drago da ih sutra opet vidim.